dok Aleksandar Vučić vodi Srbiju, dok sam ja bilo gde u sistemu odbrane, mi nećemo biti deo NATO pakta. Bićemo ono što jesmo, vojska našega naroda. I nikada drugima nećemo činiti ono što je činjeno nama. Nikad bataljon, uvek brigada. Živela Srbija! Po naređenju vrhovnog komandanta Vojske Srbije Aleksandra Vučića kao ministar odbrane, vratio sam vam naziv brigade, vratio sam vam činove koje ste morali i trebali da imate mnogo ranije, vratio sam vam opremu, vratio sam vam mogućnost da se obučavate, vratio sam vam nadoknade, vratio sam vam sve osim onoga što vam nisu mogli uzeti. Nisam vam ja vratio ni hrabrost, ni obraz, ni čast, jer vam niko ni hrabrost, ni obraz, ni čast nije mogao uzeti. Mi možemo da budemo povređeni i ranjeni, ranjeni do smrti, samo iznutra, nikako drugačije. Samo od zla domaćega, nikako drugačije. Ni 99. ni 98. ni 91. vaša jedinica nije ražalovana, ispuštena na rang bataljona pred moćnijim i brojnijim od sebe. Samo pred svojim narodom, samo pred pripadnicima svog naroda, ja kažem pred slučajnim Srbima, bili ste ražalovani, ispušteni tamo gde vam nije mesto. Dok Aleksandar Vučić vodi Srbiju, dok sam ja bilo gde u sistemu odbrane, mi nećemo biti deo NATO pakta. Bićemo ono što jesmo, vojska našega naroda. I nikada drugima nećemo činiti ono što je činjeno nama. Nikad bataljon, uvek brigada.